da pitam, ko je normalan ovde dao pederima pare iz budžeta opštine Trstenik? Molim vas, gospodin Imonović, vodite računa o braći. Ne moram da me prekidate. Predsednik Skupštine opštine Trstenik kaže da skupštinsku govornicu i vlast i opozicija često koriste da u direktnom prenosu kažu i ono što nije tema zasedanja, ali da do sada u ovoj sali nije bilo neprimerenog govora koji bi mogao nekoga da uvredi. U samom odstupanju od teme zasedanja to čak i nije bilo sporno. Ja sam njega opomenuo kada je on upotrebio jednu jako nepristojnu reč koja je bila neprimerena domu u kome se nalazimo i samoj skupštinskoj govornici i poštovanju drugih odbornika. Ja sam njega više puta usmeno opomenuo, čak i isključivši ton, i on je posle toga napustio skupštinsku govornicu. Međutim, Dragan Vilimonović, predsednik odborničke grupe SNS, kaže da je samo pokušao da narodnim rečima objasni koga je po nalozu revizora finansirala opština Trstenik. Da bi što bliže građanima približili, ja sam stvarno čovjek iz naroda, jer ovde ljudi stvarno ne znaju kad im se kaže LGBT populacija i kad im se kaže NBA, oni ne znaju tu razliku, stvarno. Znači, zato sam upotrebio tu reč, nisam imao nameru nikoga da uvredim. I dok Vilimonović više ne spominje, kako kaže, jedinu srpsku reč za LGBT populaciju, on i dalje traži odgovor na pitanje da li su oni dobili sredstva iz opštinskog budžeta. Pa opština Trstenik je finansirala u stvari besplatno testiranje građana na HIV. Znate, pre svega mlađe populacije izložene su riziku kao i drugim gradovima, konzumacija droga i sve ono što ide uz drogu, tako da je apsolutno bilo potrebno da podržimo takvu akciju i opština Trstenik je to doduše skromnim sredstvima, ali učinila. Da li neprimjereno izgovorena reč za skupštinskom govornicom ima odgovarajuću srpsku ili se mora koristiti sleng ili latinska reč, tek na društvenim mrežama deo zasedanja lokalne skupštine imao je više pregleda nego nekoliko ozbiljnih informativnih priloga zajedno.